izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. U nedelju 2. juna građani Srbije izlaze na lokalne izbore. Naša urednica Ivana Mastilović-Jasnić u nastavku emisije ugostiće predstavnike vlasti i opozicije. Sa njima će razgovarati o ključnim porukama koje su poslali građanima, odnosno biračima. Ivana, dobro jutro tebi i tvojim gostima. Dobro jutro, Miljane. Dobro jutro, Leno. Ovog jutra razgovaram sa Aleksandrom Mirkovićem, članom glavnog odbora Srpske napredne stranke, i sa Milošem Pavlovićem iz koalicije Biramo borbu. Dobro jutro i vama. Hvala vam što govorite za Blic televiziju. Dobro jutro, ovo je vašim gledalcima. Gospodine Mirkoviću, hoću da vas pitam za kampanju. Utisak je da nikada nije bila kraća i da nikada nije bila pasivnija, odnosno mirnija. Kako to vama izgleda kao neposrednom učesniku ovog izbornog procesa? Dobro, pre svega mislim da dužina kampanje nije toliko presudno važna koliko je važno ono što radite između dve izborne kampanje, odnosno ono što radite dok ste na vlasti. Mi smo u proteklom periodu zabeležili zapažene rezultate, ostvarili smo mnogo toga dobrog i na dobrobit građana Beograda i sa tim rezultatima smo išli među građane. I mislim da ono što smo mi u ovoj kampanji pokazali jeste da pored globalne politike i onih tema o kojima ćemo se, nadam se, govoriti kasnije, smo se bavili konkretnim programima, idejama i postignutim rezultatima. Nismo se bavili međusobnim napadom unutar naše zemlje, misleći na opoziciju, bavili smo se konkretnim rezultatima, programima, i ono što smo želili da istaknemo kao najvažniju tačku jeste da ćemo u narednom periodu se takođe posvetiti životu svakog čoveka u našem gradu, u našoj prestonici. Dakle, od najstarijeg do najmlađeg našeg sugrađanina, i to će biti prva tačka našeg programa, a to jeste čovek i njegov kvalitetniji i bolji život u gradu Beogradu. Kako je kampanja izgledala na terenu i šta su vam Beograđani govorili? Moram priznati da sam vrlo zadovoljan kako je kampanja prošla. Beograd ima 17 gradskih opština, ja sam u svakoj od tih opština bio po 5 puta do sada i moram priznati da su pohvale na račun besplatnih vrtića, besplatnih udžbenika za sve naše đake, podela vaučera pred Novu godinu, kao i sada, evo, nešto što je aktuelno jer dolazi leto, besplatnih bazena, nešto što su građani prepoznali. Takođe, veliko je zadovoljstvo i što smo nastavili sa projektima poput Beogradskog metroa, ali i moram priznati da je sve veće interesovanje Beograđana za Expo. Takođe, moram priznati da su rezultati koji se tiču i gradskog prevoza i olakšica koje smo ponudili građanima, kao i renoviranje i asfaltiranje čak 500 ulica u gradu Beogradu, prošli vrlo zapaženo i dobijamo podršku građana. To je najbitnije. To ste vi uradili, ali šta vam traže građani? Sigurno da ne kažu Expo, nego oni imaju neke svoje lokalne probleme u okolini, u kraju. Šta je to što njih zanima na prvom? Pa ne možete to posmatrati opšte. Dakle, u zavisnosti od opštine do opštine različiti su problemi. Ali svakako je ono što je na nama na ponos i zadovoljstvo jeste činjenica da su građani zadovoljni s onim što smo uradili. Naravno da niste rešili svaki problem, nije moguće u svakom trenutku i rešiti svaki problem, ali suštinski problemi se rešavaju na svakoj opštini i zaista ne mogu da budem lažno skroman. U svakoj opštini, gde god sam bio, a ponavljam, 5 puta sam obišao svaku opštinu, bilo je mnogo više pohvala i zahvalnosti nego što je bilo kritika. Ono što je na nama jeste i ono što želimo nakon 2. juna da nastavimo da radimo jeste da se borimo za svakog čoveka u našem gradu i da probleme koji su nasleđeni ili koji budu nastajali rešavamo zajedno sa njim. Gospodine Pavloviću, u početak kampanje kada je opozicija u pitanju obeležili su debate unutar opozicije da li ići na izbor ili ne, da li bojkotovati ili ne. Unutar Srbije protiv nasilja 6 organizacija čini mi se da su bile za, 3 protiv, i na kraju ste se odlučili da se podelite i vi ste u toj grupaciji od 6 stranaka koje sada kao Biram borbu izlaze na izbore. Kako vi na to gledate i koliko su vas ti sukobi u stvari sputali u početku kampanje? Da se bavite time, da se ne bavite nekim lokalnim temama možda? Pa dobro, mislim da nije to toliko sputalo koliko pregovori oko stvaranja uslova za slobodne i fair izbore, pregovori između parlamentarne opozicije i predstavnika režima. Činjenica je da su ti pregovori pojeli određeno vreme za kampanju, da su kampanju obeležile i podele unutar opozicije oko izlaska, ne izlaska na izbore. Međutim, mislim da je kampanja i sve to što se dešavalo u pogledu pregovora između predstavnika parlamentarne opozicije i predstavnika vlasti, mislim da su kampanje istovremeno bilo sve ono što se dešavalo
u periodu od decembra do danas i od prethodnih parlamentarnih i beogradskih izbora, tako da što se tiče toga, rezultate ćemo vidjeti u nedelju 2. juna. Kroz taj dijalog vlasti i opozicije koji ste pomenuli, došlo je do ispunjavanja nekih uslova koje je opozicija postavila, svakako je vlast neke ustupke načinila. Kako to ocenjujete? Izlazite na izbore, dakle, verovatno da ste zadovoljni onim što je urađeno? Pa vidite da vam kažem, nije vlast učinila ustupke da sad to posmatramo u kontekstu kako neko čini dobro delo. Mislim da je izborni proces regulisan zakonom, da se ovde u poslednjih više decenija zakon ne primenjuje kada su u pitanju izborni uslovi. Prosto mi jesmo, da kažemo, dogovorili i ispregovarali da se bar neki ustupci naprave u pogledu primene zakona. Daleko je to od onoga kako to treba da bude i u vezi sa doslovnom primenom zakona, ali prosto svesni smo u kakvoj državi živimo, svesni smo protiv kakvog se režima i vlasti borimo i prosto ono što smo mi se opredelili jeste da ne dozvolimo da skrštenih ruku sačekamo da Aleksandar Šapić ili bilo ko drugi od predstavnika Srpske napredne stranke preuzme upravljanje Beogradom nakon 2. juna, nego da pokušamo da ostvarimo rezultat i da pobedimo, a optimizam nam daje i činjenica da smo u decembru 2023. kad kažem mi, mislim na pre svega opoziciju, da su se izborne liste koje su se tada deklarisale kao opozicija ostvarile 56 mandata, to je većina, i da su nam Beograđani jasno stavili do znanja da je to, da Beograđani ne žele više upravljanje Srpskom naprednom strankom i Socijalističkom partijom Srbije. Možete li ponoviti taj rezultat? Kako mislite da ponovimo? A da ga ponovimo sada? Pa ja mislim da možemo, vidjet ćemo. Ja verujem. Sad, uslovljene su izmene i dopune zakona o lokalnim izborima, ali se ispostavilo da ste prekršili zakon za čije ste se usvajanje zalagali. Nije zakon. I vi i pokret kreni promeni. Nije dopunjen zakon o lokalnim izborima, dopunjen je doneti zakon o dopuni zakona o jedinstvenom biračkom spisku i tu ništa nije prekršeno. To je jedna, da kažemo, igra predstavnika vlasti koji su imali dva cilja. Prvi je da opoziciju predstavi nesposobnom, a drugi je bio da izazove i produbi jaz između predstavnika opozicije. U prilog tome govori činjenica da su opštinske izborne komisije donele rešenja kojima su te izborne liste potvrđene, ali mislim da je to sada tema koja je iza nas, koja je završena ad acta, što bi se reklo, i mislim da nema potrebe da o tome više pričamo. Izborna trka traje već 2 nedelje nakon toga. Ulazimo već u završnu nedelju. Večeras počinje izborna tišina. Tako da, što se toga tiče, to je stvarno ad acta. Gospodine Mirkoviću, gospodin Pavlović kaže da je ovo bila igra vlasti. Kada je u pitanju novi zakon. Kako vi to komentarišete? Dozvolite mi da zadržimo neku dozu ozbiljnosti, jer je ovo zaista presmešno, složit ćete se. Prva teza, osvojili su 56 odborničkih mandata, što niste formirali vlast. U tih 56 računate i pokret gospodina Nestorovića, koji vas je u toj kampanji nazivao najpogrdnijim terminima koje ne želim ovde da upotrebljavam. Tako da nemojte obmanjivati javnost. Činjenica da je Srpska napredna stranka imala većinu od 58, čak 59 odbornika, ali smo tražili pun legitimitet. Tako da ova prva teza je jako neozbiljna i na nju sam morao da reagujem. I dolazimo do toga da je činjenica da niko nije imao većinu. Imali smo mi većinu što se tiče odbornika, ali smo tražili pun legitimitet da nas pokret gospodina Nestorovića podrži. Nije želeo, pokazuje svoju neodgovornost, idemo opet na izbore. I vidjet ćete da 2. juna će on zabeležiti dramatično slabiji rezultat. Ali još jedna stvar, kakva igra vlasti i kako to vlast može da bilo koga načini nesposobno? Pa gospodin Pavlović, koji predstavlja ovde listu Biramo Beograd, je bio jedan od ljudi koji se zalagao za ovu izmenu zakona da u poslednjih 11 meseci koje je menjao prebivalište mora da glasa na starom mestu i kako god. A on na svom Vračaru, gde je nosilac liste, pričali su da je taj zakon zbog fantomskih glasača, što je bila laž. Ali smo zbog te izborne zakona koju je prihvatila vlast, koju su oni inicirali, došli do toga da imamo fantomske kandidate za odbornike. I to na njegovoj listi. Čak 9 ljudi. I sada dolazite u paradoksalnu situaciju. Prvi put se dešava tako nešto, da čak 9 odbornika, kandidate za odbornike na Vračaru, mogu da budu birani, ali nemaju pravo glasa. I sad mi recite kako je to vlast učinila njih nesposobni. Ne, nego su oni, samo dozvolite da završim, nego su oni ispali nesposobni i kao takvi ljudi nisu u stanju, verujte mi, to i građani sami procenjuju, a i njihovi lideri
međusobno se optužuju za to i svesni su i sami da u svom glasačkom telu znaju da su se obrukali, jer ako niste sposobni da prihvatite pravila igre koje ste sami napisali, da ih sprovedete u delo, da predate kvalitetnu listu, kako mislite da upravljate gradom od 2 miliona stanovnika? Imate li 9 fantomskih kandidata, kako gospodin Mirković kaže, na listi na Vrčaru? Prvo želim da odgovorim što se tiče prvog dela odgovora kolege, a to je da vezano za broj mandata koje je ostvarila vladajuća koalicija Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije, vezano za Branimira Nestorovića i njegovu izbornu listu, dakle, opozicija se jasno opredelila i izborne liste koje su u izbornoj trci u decembru 23. koje su opozicija, a koje ne. Branimir Nestorović je poprilično kritički se osvrtao na rad Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije i neki birači su poverovali njemu, poverovali su ljudima koji su predstavljali tu izbornu listu. To su očigledno glasači koji su bili protiv režima i sama činjenica da vlast nije uspela sa njim da nevezano od nas, nije uspela da formira vlast, dovoljno govori o tome da je opozicija, bar kad su u pitanju glasovi i kad su u pitanju mandati, pobedila u decembru, a to što nismo formirali vlast pre svega leži u činjenici da mi u Srbiji nemamo institucije koje to treba da formalizuju, jer su one uzurpirane od strane onih koji su dali nalog da se ti izbori pokradu. Ali da ostavimo sad i to po strani, kao i ovo vezano za fantomske kandidate. Prvo, mislim da što se toga tiče, opet ponavljam da je to tema koja je gotova iz prostog razloga što su izborne liste proglašene. Za cilj donošenja, sad kažem i vama i vašim gledalcima, cilj donošenja zakona o dopuni zakona o jedinstvenom biračkom spisku jeste da se neutralizuju i spreče migracije birača, kojih je bilo popriličan broj iz Srbije u Beograd. Ovih 9 kandidata koje vi spominjete, oni su samo menjali prebivalište unutar beogradskih opština. Dakle, oni nisu dolazili iz Jagodine, Niša, Kraljeva, Kragujevca, dovoženi autobusima i tako dalje. To je prva stvar. Druga stvar, zakon o lokalnim izborima, član 3, stav 1, lepo kaže da kandidat za odbornika na izbornoj listi mora da ima prebivalište na opštini na kojoj je upisano birački spisak. Dakle, ta odredba je u direktnom neslaganju sa zakonom o dopuni zakona o jedinstvenom biračkom spisku, a to je ono iz čega smo mi crpili svoje pravo da predložimo te kandidate. Znate... Dakle, ne radi se uopšte o fantomskim kandidatima. Ne može 9 ljudi da promeni tok izbora 2. juna. Bez obzira ako što se kolega smeje. Znate, oni su doveli 60-70 hiljada birača u Beograd. A nama se zamera što je 7 ljudi ili 9 promenilo prebivalište unutar jedne opštine. Razumete me? To je sad. I zato kažem, ova tema je za mene završena, neću više o tome da diskutujem. Znate kako ovo izgleda? Kao da su svi prekršili zakon. I oni koji su predali takve liste, i oni koji su te liste odbili pa prihvatili. I kao da smo svi zažmurili na to zato što je svima bilo u interesu da svi izađu na izbore. Kažem, tema je završena. Mi treba pričamo ovde zašto Beograd nema... Zakon poštuje onda kada to nama odgovara. Mi treba pričamo ovde zašto Beograd nema kanalizaciju, 40% uredno vodosnabdevanje, zašto ne znamo gde nam je autobuska stanica koja se gradi 6 meseci, a ne neki 9 kandidata na neku izbornu listu. Je poštujete zakon samo kad vama odgovara ili poštujete zakon uvek? Ja sam advokat, ja poštujem zakon uvek. Vi? Ja nisam advokat, ali poštujem zakon, a sad koliko vi poštujete zakon, to bi mogli da uđemo... Pa vlast kontroliš institucije, mogu ja da pogrešim. Ja vas nisam prekidao, ako možete samo mi dozvolite da kažem. Koliko ste vi poštovali zakon, videli smo kada ste pretili šamarčinom ženi ispred Skupštine grada, kada ste palili tu istu Skupštinu grada, tačnije dvor, a onda posle toga snimali promotivni spot ispred te iste Skupštine grada. Mislim da je ovo za kolegu deplasirana tema iz prostog razloga što su upetljali kao pile u kućine, što naš narod kaže. I što kad njima odgovara jedna pravila važe, kad im ne odgovara, onda ta pravila ne važe. Činjenice, i čuli ste iz izlaganja, da oni ne mogu da promene to da 9 kandidata za odbornike na listi koju predvodi gospodin Pavlović neće moći da glasaju sami za sebe. I to je paradoks na paradoks. Ali je lista prošla. Kako? Lista je prošla. Jeste, lista je prošla kao što smo i prihvatili te njihove zahteve. Iz prostog razloga što se Srbija danas nalazi u jako delikatnoj situaciji. Ja sam se nadao da će možda pričati o tome, ali ukoliko to nije tema, dozvolite meni da tu temu nametnem. Kada se priča o... Biće prilike, biće prilike. Onda mi dozvolite samo da završim ovaj deo. Dakle, možemo da pričamo o svemu,
Ja sam spreman i da ovde sučelimo programe, ali morate da shvatite da sa druge strane nemamo sa kime to da učinimo iz prostog razloga što vidjet ćete u narednom periodu, sem proste demagogije, ličnih napada, ponavljanje nekih laži koje su razbijene istinom stotinu puta, nemaju ništa drugo da ponude građanima. I za sam kraj ovog dela, svoju priliku da nešto urade dobro za Beograđane su imali u prošlom sazivu kada smo ponudili besplatne vrtiće, besplatne udžbenike za sve naše školarce, kada smo ponudili vaučere za svu decu. Gospodin Pavlović zajedno sa Dobricom Veselinovićem bio je protiv tih odluka. Pa je sad malo licemerno da nam oni drže neke politike. Politike su različite, sigurno da su oko ovoga, ovo nije razlici. Politika. Dozvolite, ne možemo oko ovoga da imamo... Ja ne dozvoljavam da Beograđani ispaštaju ili da delimo građane po tome da li deca i moraju da imaju besplatan vrtić ili ne. Dozvolite da tu oko toga politike nema. Dobro. Kampanju za ove lokalne izbore obeležile su velike nacionalne teme i utisak je da ste vi iz vlasti diktirali to. Da li je to da biste nekako pobegli od lokalnih tema ili su prosto okolnosti bile takve da su se te teme same nametale zbog događaja koje smo imali? Izvinite, ovo prvo pitanje mi je jako neumesno. Kako možemo mi da diktiramo da li će da se izglasava rezolucija o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama, da li će takozvano Kosovo da se primi u Savet Evrope. Mislim da je Degute ovo što ste naveli kao prvo potencijalno pitanje. Naravno da mi to nismo diktirali. Kada je situacija takva da se borite za svoju zemlju, kada se borite za budućnost i generacije koje tek dolaze, naravno da lokalne teme padaju u drugi plan. Dozvolite da nam je preče bilo i predsjedniku Aleksandru Vučiću da se izbori za nacionalne interese, da se izbori za to da ne padne ljaga ne samo na nas danas, već i na generacije koje će tek doći, koje će tek biti i živjeti u našoj zemlji, da ne padne ta ljaga da smo genocidan narod. I to je suštinska razlika između politike i liste Aleksandar Vučić Beograd sutra i većine lista opozicionih koji se nalaze na listiću 2. juna, ali suštinska je razlika između naše liste i liste Biram borbu koju predstavlja Miloš Pavlović. I to ću vam pokazati jednim primjerom. Ja sam poneo ovdje jedan poklon za gospodina Dobricu Veselinovića. Nadam se da će mu gospodin Miloš Pavlović ovo uručiti. Ovo je majica na kojoj piše mi nismo genocidan narod sa najlepšom zastavom na svetu. Ovu majicu sa ponosom mogu da nose svi kandidati i nose svi kandidati sa liste Beograd sutra. Jer mi se za ovo borimo i za ovo se borio predsjednik Aleksandar Vučić. Dozvolite mi samo. Odlično si. A gospodin Miloš Pavlović ovu majicu ne može da obuče i ne sme iz prostog razloga što mu nosilac liste Natalija Stojmenović, što mu kandidat za gradonačelnika Dobrica Veselinović, kao i 2/3 liste smatra da je u Srebrenici počinjen genocid, a da su Srbi genocidan narod. Ako to nije tako, gospodine Pavloviću, ja mogu ovo i vama da poklonim, pa vi ovo obucite, ali samo ne znam kako ćete 2 dana pred izbore... Ne želite da primite ovaj poklon? Nemojte te fore, nemojte te fore. Mislim da je ovo suštinska razlika između politike... Pa ako je neko uradio više na nezavisnosti Kosova, to je vaš predsjednik Aleksandar Vučić. Miloša Pavlovića, Dobrice Veselinovića i svih ostalih koji žele... Izvinite, koji žele... Aj završite. Aj, molim vas, samo malo pristojnosti, nemojte se nervirati. Ok, aj završite. Dakle, to je suštinska razlika i zašto su lokalne teme pale u drugi plan. Zato što se ovdje ne radi samo o novom parkiću, novoj školi i novom vrtiću. Ovdje se radi o budućnosti ne Beograda, već Srbije. I zato je suštinska razlika između nas sa jedne strane, a liste Aleksandar Vučić Beograd sutra i liste Biramo Beograd i ljudi koji danas pretenduju, zalažu se i lobiraju da se Srbija proglasi za genocid. Hoću samo da vam kažem da nema ništa degutantno, da su visoki funkcioneri vaše stranke rekli da je sasvim logično da se bave nacionalnim temama i kada su u pitanju lokalni izbori. Ja sam rekao da je degutantno vaše pitanje da li je vlast diktirala to. Nisam pomenuo to. Vlast uglavnom diktira to, nije ništa neobično. Pa nismo mi diktirali kada će se izglasavati rezolucija u Ujedinjenim nacijama. Išlo vam je na ruku. Čekajte, da li smo mi diktirali ili nam je išlo na ruku, to je sad suvišno. Evo, ajde čujemo gospodina Pavlovića. Kako vi gledate na ovo i s vama to otežalo u kampanji? Prvo, što se tiče ovoga što je kolega rekao malo pre, ništa toga nije istina. Pre svega, podsjetit ću građane na 2012. godinu kada je Srpska napredna stranka u naletu bila i dolazila na vlast u Beogradu 2014. godine, sve pod plaštom lažnog patriotizma i lažnih obećanja. Ja ću podsjetiti građane da su oni obećavali hleb za 3 dinara, stanove za 380 eura po metru kvadratnom,
rešavanje pljačkaške 24 privatizacije, ukidanje Bus Plusa i neke još druge stvari. Naravno, tih lažnih obećanja i tih stvari koje su obećali nemamo ništa. Razlog zbog čega oni danas ne žele da pričaju o lokalnim temama, nego prebacuju na nacionalne, pre svega leži u činjenici da oni svoje obećanja nisu ispunili. A što se tiče te nacionalne politike, moram kolegi da odgovorim, mislim da ne postoji ni jedna vlast u prethodnih 50 godina koja je više učinila za urušavanje nacionalnih interesa Srbije od Srpske napredne stranke. Tu pre svega mislim na činjenicu da ne postoji stvar koja nije potpisana i nije predata i nije udarila temelj nezavisnog Kosova kao što su odluke ove vlasti. Znači, ka putu nezavisnosti Kosova. Ka putu nezavisnosti Kosova. Dobro, jeste li vi uspeli da... Ne, nije dobro. Vi ste njega pustili da priča 2 minuta o tome. Ajde da pričamo o tome ko je predao gazivode, ko je predao telefonski broj, ko je postavio granice, ko je postavio... Pa znači, vi se nametite ove teme. Ja sam htjela da vas pitam za lokalni izbor. Pa moraju to građani da znaju, pošto su oni nametnuli te teme u kampanji, evo da im damo odgovor. To je to. A što se tiče Beograda, Beograd je danas potpunosti devastiran i potpunosti opljačkan. U Beogradu vi danas ne znate ni da li imate železničku ili autobusku stanicu koja se gradi već 6 godina. 40% Beograda nema vodovod, kanalizaciju. Beograd je najzagađenija prestonica u Evropi među 3 u svetu. Gradski javni prevoz je u kolapsu. Gradski saobraćajnice su katastrofalno stanje. Ne postoje ni jedna kapitalna investicija koja je u javnom interesu. I stalno se vade neke brojke i stalno se vrše neka obećanja. Gde je autobuska stanica? Gde su fabrike za preradu voda? Šta se dešava sa urednim vodosnabdevanjem? Jeste li uspeli da predstavite građanima na terenu? Naravno da jesmo, to su problemi. Znate, građanin svako jutro... Da vam kažem jednu stvar. Građanin svako jutro kad ustane, on prvo izađe u svoj ulaz, krene na posao, pa vidi da mu ne radi lift, pa da je ulaz prljav. A uveli su one profesionalne upravnike. Pa onda uđe na gradski prevoz, pa ga čeka pola sata. Pa kad uđe u gradski prevoz, on se osjeća kao životinja, zato što ćemo da zaustavimo nameštene javne tendere koje oni kradu, kad kažem oni, mislim na vlast, ne mislim na konkretno gospodina, koje kradu, pa ćemo tog novca da kupimo nove autobuse, da kupimo nove tramvaje. Poslednji put su nabavku tramvaja vršili 2011. Sada nabavljaju vozila tako što raspišu konkurs za nabavku vozila za 2 nedelje. Znači da to neko već ima na stanju. Znači svi tenderi su im namešteni. Od tog novca, kada se zaustave nameštene javne nabavke, kupit ćemo nove autobuse. Činjenica je da su nam autobuse u lošem stanju. Imali smo nekoliko incidenata u poslednje vreme. Zanima me šta je plan za to? Pre svega, mnogo iznesenih neistina ovde, ali pokušat ću da se fokusiram na programe. Zaista ne mogu ponavljati jednu istu priču 300 puta, ali zbog građana. Dakle, u narednih, trenutno se sprovodi nabavka za 100 novih autobusa, 25 tramvaja. Plan je da se vozni park grada Beograda obnovi grad sa preko 300 novih autobusa i 125 tramvaja. Radi se na izmeni ugovora sa privatnim prevoznicima, gde će privatni prevoznici biti u obavezi da imaju 50% novih autobusa, a 50% da ne budu stariji od 7 godina. Dakle, radi se na obnavljanju voznog parka. Nije tačno ovo što je kolega Pavlović rekao. Što se tiče ulica, da li su u katastrofalnom stanju ili nisu, molim vas, u protekle 2 godine više od 500 ulice asfaltirano, renovirano i to u roku. Uvedena je nova praksa da se ulice renoviraju i rade toku noći da bi se smanjile gužve. Dakle, to naprosto nije tačno. Pominjali ste fabriku za preradu otpadnih voda, radi se u Velikom selu. Pa vi ste 2014. došli 2024. 10 godina vam pričate, radi se, bit će. Ako dozvolite, molim vas, ja vas nisam prekidao, ja znam da ste nervozni, ali nema potrebe. Nisam nervozni, možete baš sam smiren. Ja znam da se približavaju izbori, izborni debakl koji vas očekuje 2. juna je sve prisutni kod vas. Samo dozvolite, dakle, radi se i fabrika za preradu otpadnih voda. Radit će se i u Velikom selu. Dakle, Batajnica, Ostružnica, Krnjača i Boleć su sledeće gde će se raditi. 1,5 miliona ljudi će pokriti taj interceptor. Tako da, molim vas, na svakom nivou se radi. Priča da ne ispunjavamo obećanja ne stoji. Jer koalicioni partneri gospodina Pavlovića... Ne gradi se, uopšte lažno vas. Nemojte te gube. Potpisan je ugovor sa kineskom kompanijom u vezi sa istražnim i projektantskim radovima. Dakle, 2010. godine je Dragan Đilas, njihov koalicioni partner, obećavao da će 2012. godine biti izgrađen metro. Mi smo u izgradnju metroa krenuli. On je sad, na izgradnje metroa se radi već 2 godine, on je svakog dana sve bliži. Dakle, izgradnja metroa, 3 linije metroa,
nastavak renoviranja i ulaganja u infrastrukturu, izgradnja vodovodne kanalizacione mreže, sve je to nešto što Srpska napredna stranka radi u kontinuitetu godinama unazad. I sa tim programom nameravamo i da nastavimo i dalje. Jasno. Može li bojkot dela opozicije da utiče na izlaznost i da dovede legitimitet izbora u pitanje? To će pokazati rezultati u nedelju. Šta vi kažete? Apsolutno mislim da to nije tema kojom se mi bavimo. Koliko izlaznost očekujete? Ne očekujem, ne prognoziram. Zaista ja očekujem. Ono što očekujem jeste ubedljiva pobjeda Srpske napredne stranke, politike predsjednika Aleksandra Vučića. I ta pobjeda za nas neće biti trofej, već će biti samo obaveza da radimo još više, još bolje i još predanije za građane koji su nam ukazali poverenje. Gospodine Pavlović, Miroslav Aleksić je rekao da bi bilo fair da stranke koje bojkotuju sada podrže ove liste koje izlaze na izbore. Ali mislite da je to moguće? Ili bi vam ta podrška značila? Pa vidite, kad kažem mi, mislim pre svega na nas u opoziciji, jasno je da postoje razlike, počev ideoloških pa do načina borbe, ali zajednički imenitelj svima nama treba da bude borba protiv režima koji je u Beogradu, a i širom Srbije, u potpunosti devastirao i opljačkao Srbiju. Naravno da smo želeli da se ponovi rezultat iz decembra, naravno da smo želeli, lično ja, moja neka strategija je bila da opozicija ide u potpunosti ujedinjena u Beogradu, pojačana sa pokretom Kreni promeni, mislim da bi Srpska napredna stranka doživela debakl. Ostaje žal zato što je deo kolega iz opozicije odlučio da bojkotuje i ono što je pre svega tu važno napomenuti jeste da su oni odlučili da bojkotuju beogradske izbore, a ne i ostale izbore širom Srbije. Kako to objašnjate? Pa to ne treba ja da objašnjam, to treba da objasne oni. Ono za što ja treba da objasnim jeste da postavim pitanje predstavnicima vlasti, a pre svega i građanima, to je zašto Beograd stalno dobija obećanja, zašto se u Beogradu ništa ne radi. Kolega je malo pre spomenuo fabriku za otpadne vode. Ja moram da kažem građanima da je to neistina. Dakle, potpisan je ugovor 2020. samo za izradu projekta, a ne i za izgradnju. To isto važi i za izgradnju kanalizacione mreže. Podsjetit ću da je Aleksandar Vučić 2019. obećavao građanima na levoj obali Dunava da će izgraditi kanalizacionu mrežu za godinu i po dana, da će to koštati 80 miliona eura. Evo, mi smo u 2024. idemo ka 2025. Od toga nema ništa. Dobro, pitaću vas sad za očekivanje, pošto imamo baš malo vremena. Kladionice su izbacile neke svoje prognoze. Kažu da će izlaznost biti 10% manje, 48% u odnosu na 58% u decembru. A što se tiče rezultata, Meridian kaže lista oko SNS-a 52%, Biram borbu 14%, Kreni promeni 18%, Mi snaga naroda 6,9%. Hoćete vi da mi ovo prokomentarišete? Hoću da vam prokomentarišem, samo pre toga dozvolite. Dakle, ovo što ste mi pitali, pa je gospodin preuzeo temu, morate da shvatite da je trenutno u opoziciji borba za prevlast i borba za fotelju. Imate previše lidera na malom mestu koji pokušavaju sebe da nametnu. I sada ja postavljam pitanje građanima, legitimno. Zamislite samo hipotetički, kako bi Beograd izgledao da vam Aleksandar Jovanović Ćuta vodi finansije, a Parandilović da se bavi infrastrukturom. Ovde je pitanje mnogo šire i mnogo veće. Ne možete očekivati, dozvolite, molim vas, da pričate sada o opoziciji da će se bojkot odraziti ili ne. Oni su imali želju da idu svi zajedno, a ne mogu da se dogovore i psuju se u skupštini gde će ko da sedi. Tako da je to najbolji odraz i pokazatelj u kome se opozicija nalazi. Postavili ste konkretna pitanja, da li ste čuli jedno rešenje problema? Da li ste čuli bilo kakav program? Niste. Pa da, šta, opšte teme. U kampanji mnogo. Aha, imate na sajtu, verovatno. Vi druge teme. Imate verovatno na sajtu vaš program, pa će Kreni da pročitaju. Što se tiče prognoza kladionica, zaista ne znam, nisam to ni ispratio. Prvi put čujem te informacije, ali... Vaše istraživanja kažu, vi imate istraživanja, to je sasvim sigurno. Apsolutno, istraživanja i prognoze kladionica su zanemarljive i nisu bitne. Bitno je ono što će se desiti, šta će se desiti 2. juna, a ja se nadam da ćemo mi 2. juna ubedljivo pobediti. Samo mi recite, ili imamo još vremena ili... Imamo, da. E, dobro. Dakle, što se tiče tih prognoza, 52%, ne bih želeo da to uljuljka naše građane, ne bih želeo da ljudi koji podržavaju politiku predsjednika Aleksandra Vučića misle da je sve rešeno. Ništa nije rešeno. Ogroman novac su dobile opozicione stranke različitih blokova da sruše vlast u Beogradu, da na taj način poljuljaju teme. Koga su dobile novac? Pa, imali ste informacije, znate, vi sad ne želim da se upustim u targetiranje, ali različitih finansijera što sa Zapada, zna se ko je dobio, u pojedinim emisijama su neki čak i priznali, ali je ogroman novac ušao, ne samo u Beogradu, već i u opštine širom Srbije, ne bili se negde temelji
Srbije poljuljali na kojekakvim pobedama na lokalnom. To je, da vam kažem jednu stvar, ovo sad što kolega ja moram da repliciram iz prostog razloga što sam ja potpredsednik Narodnog pokreta Srbije i odgovorno tvrdim da mi nismo dobili ni jedan jedini dinar od bilo koga. Ali ne znam ja, vi sedite sa mnom u studiju i ne bih voleo da se to šalje poruka takva građanima. Znači, ko je šta priznao, ja ne znam, neka građani gledaju druge emisije. Što se tiče Narodnog pokreta Srbije, a verujem i za druge kolege unutar koalicije Biramo Beograd, da to baš i nije istina, ne samo da nije, nego da nije istina. I da se stvara takva slika kako je neko ovde strani plaćenik i domaći izdajnici, a kako su drugi patriote. To kakve ste patriote, to se najbolje videlo što patrijarh ne može da uđe na Kosovo. A što ste mi pitali sledeće šta... Za prognoze, hoću da vas pitam kladionice. Ne bavim se, ja imam svoje majice i patriotizam. Recimo što kreni promeni pokret. Patriotizam ne pokazujem tako što kačim zastave na terasu kao vi i oblačim zastave. Pokazujete tako što vam je kandidat za gradonačelnika Dobrica Veselinović koji kaže da je u Srebrenici počinje genocid. Ne bojim vozove koje vraćam nazad već u Rakovici, nego se patriotizmom bavim na drugi način. Ne takvim lažnim kao vi, nego se bavim pravim patriotizmom. Pravi patriotizam je da vam gradonačelnik bude za genocid u Srebrenici. To vam je pravi patriotizam. Jel vas čudi ovo, recimo, da kreni promeni stoji bolje nego Biramo borbu po istraživanju? Rekao sam da prosto nemam talenat da predvidim rezultate ni utakmice. Ali sigurno radite, sigurno imate neka svoja istraživanja. Ne, ja imam ono za šta se borim, u šta verujem i za šta se zalažem. A što se tiče istraživanja, kakva su, to će se pokazati već za 3 dana. Jel bi se pristali sutra da formirate vlast, vladajuću većinu, pod uslovom da kandidat ne bude Dobrica Veselinović, nego neko drugi? Pa to je sad rano za prejudiciranje. Dakle, o tome odlučujem ne ja, nego koalicija, odnosno predsjedništvo koalicije Biramo Beograd. Mislim da ćemo mi, što se toga tiče unutar opozicije, ostvariti najbolji rezultat, a kakva će biti struktura i koje će stranke činiti parlament i ko će moći da formira vlast, moramo sačekati stvarno još 2-3 dana i o tome vidjeti. Ukoliko dr. Nestorović i njegov pokret budu tas na vagi kao u decembru, a opozicija i vlast egal, da li je on poželjen partner za vas? Vidite, mislim da se gospodin Nestorović, zaista to je sad, složio bi se, mora se složiti sa gospodinom Pavlovićem, neophodno je da prvo vidimo kakvi će rezultati biti u nedelju. Ono što gospodina Nestorovića diskredituje jeste što je on iskoristio priliku, tešku situaciju kada se izglasavala ova rezolucija u Ujedinjenim nacijama, iskoristio je priliku da brže bolje potrči u zagrljaj predstavnicima opozicije gde je rekao da on neće učestvovati u izborima ukoliko ne budu bile prihvaćene sve liste Save Manojlovića i Biram borbu. Tako da ostavimo mi građanima da oni odluče u nedelju, ali da kada budu izlazili na izbore, uzmu u obzir sve ovo. Ono što želim da vam istaknem jeste činjenica da ako uzmete u obzir i ta istraživanja ili kladionice koje su dale prognoze, da bi formirali vlast, morat će svi zajedno u paketu da budu i Sava Manojlović koji njih optužuje da su mu varali listu i Nestorović koji ih je nazivao lopovima, izdajnicima. Dakle, ceo jedan blok će morati da se tu formira i da im je jedina ideja i vodilja će im biti funkcija i prepuna beogradska kasa. Tako da ja se nadam da do tog scenarija neće doći, jer bi to Beograd i Srbiju vratilo u prošlost i u debakl. Je li dr. Nestorović za vas poželjan koalicioni partner posle izbora? Govorio sam malo pre. Znači, kada se završe izbori, vidjet ćemo rezultate, procene. Šta očekujete, recimo, od beogradskih opština? Uzdate se da negde možete sigurno da oborite vlast. To je ono što pričate, da su to neke centralne gradske opštine, Stari grad. Mi se borimo da oborimo vlast u svakoj opštini, ne samo u Beogradu, nego i u Srbiji. Da li ćemo u tome uspeti, da li smo u tome uspešni, verujemo da hoćemo. Rezultati sa decembarskih izbora, naročito u centralnim beogradskim opštinama, su pokazali da Srpska napredna stranka više nema većinu i da nije poželjna. Tu pre svega mislim na Vračar, Stari grad, Zvezdaru, Voždovac, Palilu, Novi Beograd i očekujemo dobre rezultate. Znači, motivišemo birače, pozivamo ih da 2. juna izađu. Malo nam fali, pobjede će krenuti sa lokala. Vidjet ćemo šta će biti. Uložila žalbu na listu Okreni promeni na Vračaru i ta lista je odbijena. Da li to negde umanjuje šanse za pobjedu opozicije? Pa mislim da ne. Ako je neko protiv Srpske napredne stranke, ukoliko smatraju da oni loše vode Vračar, ukoliko za ovih 10 godina ništa nisu uradili, na Vračaru su manje vodili, da ništa nisu uradili po pitanju Vračara, a jasno su pokazali sa rezultatom od 55% je opozicija dobila
koalicija Srbija protiv nasilja je dobila u decembru. To nam daje razlog za optimizam i veru da prosto Vračar ne želi, kao jedna od beogradskih centralnih opština, ne želi više da je vode ljudi koji do sada vode i vidjet ćemo. Gospodine Mirkoviću, gde mislite da ćete imati najveći problem da odbranite vlast? Apsolutno smatram da nećemo nigde imati problem. Ono što se ovde često ponavlja i što je opozicija zloupotrebljavala od 17. decembra do dana današnjeg, pa evo vidim tu retoriku i u ovoj emisiji, jesu rezultati 17. decembra. Dakle, Srpska napredna stranka je pobedila na tim izborima. Ali ono što gospodin Pavlović čini i ostali predstavnici opozicije, pokušavaju da sakriju zašto je taj rezultat bio takav, zašto je izlaznost bila tolika, a to je sve bilo na talasu one zloupotrebe, one katastrofalne dve tragedije koje su zadesile Beograd. I koliko smo bili u pravu kada smo govorili da su oni te dve tragedije zloupotrebili Ribnikar i Dubonu, govori i činjenica što sad 3. maja ni gospodin Pavlović ni niko iz opozicije nije posvetio jedan tekst, jednu reč na svojim društvenim mrežama da se prisjeti tih tragedija, a od 3. maja do 17. decembra su zloupotrebljavali te tragedije na svakom mjestu. Ja sam išao u protestnu šetnju i zapalio sveću, a vi? Jeste u protestnu šetnju. Jeste zapalili vi? Apsolutno. Sa roditeljima sam bio. Gde ste bili vi? Nemojte ovo sad ulaziti. Gde vam je bio 3. maja gradonačelnik? Gradonačelnik Šapić, odlično ste to i pomenuli. Gde zapalio sveću ispred Skupštine grada? Dakle, kada je otac... Otac. Kakav otac, nemojte to. Čovjek nije došao da stane sa ljudima u red, da zapali sveću, da se upiše u knjigu žalosti, nego postavio da se pale sveće ispred starog dvora. To je stvarno... Bez marketinga, bez pompe, bez kamera. Tog čoveka su razvukli na društvenim mrežama i satanizovali ga. Od utorka je počeo progon. Što ga niste postavili u emisiju na RTS? Dvojice roditelja. Iz Mladenovca i Dubone, jer su se pojavili na našem predizbornom skupu. Nećete vi određivati ljudima u Srbiji šta će da radi i koga će da podržavaju. Pa i nećete ni vi nama. Ali su to dvoje ljudi, dvojicu očeva, koji su im bili heroji, koji su pokušali da vrbuju, koji su tražili da im govore na skupovima, ne bili njih doveli na vlast, danas satanizuju i najgrublje vređaju. Čak dovodeći u pitanje i smrt njihove dece. I vidite koliko je to bedno i licemerno. Tako da, zloupotrebu koju ste napravili pred izbore 17. decembra, kada vam je lista nosila naziv Srbija protiv nasilja, bila je jedina prilika gde ste sebe vidjeli šansu i gde ste vi dokazani nasilnici. Prvo vi, kao čovjek koji ste pretili šamarčini na jednoj ženi, pa Dobrica Veselinović, pa se mi pucamo. Pucate u decu sa vazdušnim puškama, prebijate novinare. Danas ćete vidjeti šta se dešava sa ovih dva maloletnika što su ubili ovog čoveka u braće Jerkovića, brata ministra u vladi. Pa gde se desilo? Dakle, ovo što vidite sada je odraz nemoći. Recite mi samo, da li oni imaju prethodna tri meseca imaju krivično delo? Dakle, ono što želim da vam kažem jeste da rezultati 17. decembra nisu bili rezultati njihove bilo kakvog programa ili politike, već zloupotreba te tragedije. I danas, evo, u emisiji smo 45 minuta. Ni jedan jedini program, ni jednu jedinu ideju, ni jednu jedinu pripremu ili projekat nemaju da ponude građanima. Ovo što ste rekli za Aleksandra Šapića i pitanje koje ste postavili, mislim da bi morala da vas bude sramota, jer ne znate šta je taj čovjek uradio. Ne znate šta je taj čovjek uradio za te porodice. Besplatni vrtići, besplatni udžbenici za koje ste vi bili. Pa zašto niste bili za to? Zašto ste bili protiv toga? Nije tačno smo bili protiv. Dajte zapisnik. Što niste glasali? Dajte zapisnik. Glasali za to? Dajte zapisnik. Pa niste glasali. Pa govorite neistine. Dajte zapisnik. Ne vičite na mene polako, smirite se. Pa nemojte da govorite neistine, lažete non stop. Pa usvojili smo tu odluku sa 58 glasa. Objavite zapisnik ko je kako glasao. 59 glasova smo imali za. Gde su vaši glas? Niste digli ruku. Ja sam rekao, objavite zapisnik. Nisu bili za besplatne vrtiće, nisu bili za besplatne udžbenike. Gospodin Pavlović je rekao da su voucheri pred Novu godinu u vrednosti od 6.000 dinara, čija je realizacija 96%. Pa zato što ste doveli građane na rub sirotinje. Zamislite, on naziva narod sirotinje. Vozite me karene, vozite se helikopterom, a građanima deli. Radimo metro. Nastavljamo se izgradnjom beogradskog metroa. Renoviramo ulice. Ulažemo u infrastrukturu. Obnavljamo i vrtiće, i škole, i zdravstvene stanice. Evo, sve paušano, sve paušano, a nigde to niko ne vidi. Pa kako ne vidite? Sve paušano. Gde vam je autobuska stanica? Gde vam je železnička stanica? Gde vam je fabrika? Vi dođete na vlast, jer vi obećavate metro ako dođete na vlast. Evo, on priča i dalje, mi ćemo.
To je kao kad dođete u diskoteku pitati DJ-a, može ta pesma, biće, biće. Znači oni stalno biće, biće. Nema ništa. Eto, oni su kampanju sveli na DJ-a i muziku u diskoteci. Evo, 2019. Aleksandar Vučić obećao kanalizaciju na levoj obali Dunava. Gde je kanalizacija? Znate kako ide procedura? Ja vas pitan, gde je kanalizacija? Ma nema procedure, nemate pare zato što kradete pare. Nije tačno, ne znate zato što je iz evropskih fondova ide. Pa neće da vam daju zato što morate ispuniti njihova pravila. Zato što su netransparentne javne nabavke. Nije tačno, zato što ljudi koji su se prijavljivali nisu ispunjavali uslove. Znači ne znate, pa što ne, pa ne možete. Pa kako mi možemo da utičemo? Mi možemo da utičemo na koji se prijavljuju. Jeste, imate za metro ljude, a nemate za kanalizaciju. A nemojte da lažete narod. Imate za metro ko će da vam pravi, a nemate za kanalizaciju. Pa lažete narod sve vreme. Mislim da ova histerija i ova nervoza... Pa nije histerija, lažete, dosta narodu se smučilo više. Pričate bajke i basne, bre, Beogradu. Koji smo svedoci samo pokazuju koliko su oni... Autobus vam ubija ženu, vi pričate o nekim uspesima. Kakav metro? Pa vi niste u stanju autobusku stanicu napravite 6 godina. Ako ćete da pričate o tim tragedijama, ja vidite, opet zloupotreba tragedije. Evo, vreme nam je ograničeno. Pa ne stvaramo vi tragedije. Vi ih pravite, vaš nemar, vaša nesposobnost. Pa u periodu Dragana Đilasa imali ste 65 nesreće. Pa pusti Dragana Đilasa, ja nemam ništa s njim. Pa to je koalicijani partner. Nije koalicijani zloupotrebljavao. Nije tačno. Dakle, ne obmanjujte javnost. Do sada je bilo, mislim, 15 ili 16, lagaću vas koliko dešavanja, ali radi se na tome i niko to ne zloupotrebljava. Obnavlja se vozni park. 9 milijardi je dug gradskog javnog preduzeća napravljen za 4 godine i niste reagovali. Niste reagovali da pokrenete krivični postupak protiv direktora. Snimili ste zamenika, odnosno pomoćnika gradonačelnika, šefa kabineta. Imamo samo nekoliko minuta. Moram da vas pitam za rezultate. Broj državne institucije, kao što su rešili problem u Sava Maloj. Ja se izvinjam, moram da vas pitam, zaista nam je ograničeno vreme za rezultat u drugim velikim gradovima, Niš i Novi Sad pre svega. Evo vas ću da pitam, u Novom Sadu opozicija je potpuno ujedinjena kao Srbija protiv nasilja u decembru. Da li mislite da možete da pobede? Ne mislim, znam da možemo. Očekujemo pobedu i u Nišu, i u Beogradu, i u Novom Sadu. Vidjet ćemo šta će biti. Ja kažem šta želim i šta verujem. A šta će desiti, to će vreme pokazati. Da bi bila velika katastrofa da u Nišu pobedi kolega Miloša Pavlović i Đorđe Stanković, koji je, pošto smo zajedno članovi parlamentarne delegacije u Skupštini Saveta Evrope, koji nije svoju priliku iskoristio da govori i da brani Kosovo i Metohiju. A to je netačno, nije bilo vremena. Opet lažete ovaj narod. Mogu je da objavi svoj govor kao što sam govor se predao u pisanoj formi. Sad ću vam objasniti kada ne stignete da govorite jer je vreme ograničeno. Svoj govor pisani predate i on se objavi. Tako da ostaje zapisano da ste se borili za svoju zemlju. Ono što je pitanje Novog Sada, vrlo interesantno pitanje, dozvolite to da prokomentarišem. U Novom Sadu imate paletu... Dakle, od krajnje levice do krajnje desnice, sve ove ljude koje je Pavlović napadao danas... Od Čede do Čanka, kao i u SNS. Daleko bilo, Bože, sad ću ovo zove neistine. Dakle, od Miloša Jovanovića do onih koji... Od Vojvođanskih Mađara do ove Milice Zavetnice. Molim vas, nemojte. Ja apelujem na vas da diskriminaciju bilo ko građanina Beograda i Srbije radite po nacionalnoj ili verskoj pripadnosti. Kakve veze ima? Vi ste obuhvatili sve. Vojvođanski Mađari ili Mađari u našem gradu ili u Srbiji su braća kao što su i ostali građani Srbije. Tako da nemate pravo da pominjete bilo koga na taj način. Sram vas bilo. Ja nemam pravo da pominjem stranke koje učestvuju. U Novom Sadu, na taj način. Nemojte te laži i neistine. U Novom Sadu su se skupili svi u želji da obore Srpsku naprednu stranku. Oni se pljuju u Beogradu. Pljuju se u Utisku nedelje. Marinika pljuje Lazovića, Lazović pljuje Miloša Jovanovića, Jovanović pljuje sve njih zajedno, a u Novom Sadu su velika koalicija. I to je ono što vam ja uporno govorim. Nema tu principa, nema tu doslednosti, nema tu ideje, nema tu programa, ima samo želje za foteljom. Da nije tako, Miloš Pavlović, koji je veliki patriota, poneo bi ovu majicu ili bi obuko, ili bi je dao Dobrici Veselinoviću. I ovo je suštinska razlika između nas. Objasnite vi građanima. Za nas je Srbija na prvom mestu, a za njegovog saborca i čoveka sa kojim se smeši s onih bilborda i reklamnih spotova, Srbija je genocid. Ništa više za nezavisnost Kosova. Zaista smo na kraju, daću vam priliku da završimo u dobrom duhu, da svako u 2-3 rečenice pozove svoje, ali i protivničke birače i abstinente da glasaju za vas. Evo, gospodine Pavlović, izvolite. Pa ja želim da kažem da građani Beograda trebaju 2. juna da i pre toga pogledaju zaista kako žive, u kakvom gradu žive, da zaborave na lažna obećanja koje im se nude u poslednjih 10 godina, da se u Beogradu sve teže živi, ne samo finansijski, nego i u pogledu komunalnih usluga,
da nam se stalno serviraju brojke i laži, počev od plate koja je u Beogradu navodno izjavio Siniša Mali, 1059 eura prosečna plata, a zaboravljaju koliko su prehrambeni proizvodi, koliko je sve poskupelo, da imaju na umu da u Beogradu ne postoji ni jedna investicija kapitalna koja je rešena, koja je izvedena, koja je u njihovom interesu, da kada uđu svaki put u gradski autobus, da se prosto zapitaju da li su ljudi i da li je to vredno njihovog života, njihovog dostojanstva, da kada voze u ulicama Beograda automobil, da razmisle da li svaki put će da ostave točak na tim ulicama, da svako jutro kada ustanu da je Beograd najzagađeniji grad i da moraju da čak i pojedinci nose maske, da 40% Beograda nema vodovod i kanalizaciju, uredno vodosnabdevanje. I to su prosto stvari zbog kojih Beograđani treba da shvate prosto da 2014. do 2024. godine ova vlast nije uradila ništa da bi se poboljšao njihov život, ali istovremeno su se poboljšali životi pojedineca unutar Srpske napredne stranke, koji danas vidimo voze helikoptere, voze McLaren, Mercedese od 200.000 eura, a građani sastavljaju kraj sa krajem i stalno im se nude obećanja. Evo, videli smo i danas u emisiji, biće, biće, biće. Kad će biti? 2014. su preuzeli upravljanje Beogradom. Hvala vam. Dakle, oni ne mogu da reše probleme Beogradom. Mogli ste da čujete, dakle... Znači, nekoliko rečenica zašto građani da glasaju za Srpsku naprednu stranku. Dakle, iznesene neistine, samo ću vam reći, dakle, prihvatate da je prosečna plata u Beogradu 1059 evra, samo ću vas podsjetiti da je 2012. ta plata bila 460 evra. Ono što želim da poručim građanima Beograda, ali i građanima širom Srbije koji nas gledaju, jeste da 2. juna budete odgovorni. Budućnost ne samo vaših lokalnih samouprava, ne samo Beograda, i budućnost Srbije je u vašim rukama. Ponašajte se odgovorno, a građane u Beogradu pozivam da glasaju za Srpsku naprednu stranku i ovu listu Aleksandar Vučić Beograd sutra, kako bi nastavili sa programima kao što su besplatni vrtići, besplatni udžbenici, vaučeri za našu decu, nastavkom velikih projekata kao što je izgradnja Beogradskog metroa, kako bi nastavili da gradimo i vodovodnu i kanalizacionu mrežu gdje god je to potrebno, kako bi nastavili da obezbeđujemo i 2600 novih parking mesta, 800 je napravljeno, 1800 se trenutno radi, kako bi nastavili da stvaramo od Beograda onako mesto kako svi mi želimo, ali i da 2. juna glasate i opredelite se za listu Aleksandar Vučić Beograd sutra, kako bi interesi Srbije uvek bili na prvom mestu, a to vam garantuje jedino ova lista, a ne liste čiji kandidati za gradonačelnika smatraju Srbiju genocidnom državom. Hvala vam što ste govorili. Do pobede. Lista broj 1, Aleksandar Vučić. Hvala što ste govorili za Blic televiziju.